Zdravo društvo, dobrodošli na FSKPZ kanal, nastavljamo dalje sa ovom nesretnom misijom. Još iz prošle epizode. Koja se čini pomalo nemoguća. Ne zato što je teška, nego kao što sam rekao na kraju prošle epizode, zato što uvijek imate gomilu oraka koji će vam zasmetati u nečemu. Ovo je pogino. Gde ćeš sad, gde si sad otišao? Ju, sad sam po prvi put uradio taj kombat. Pogledaj kako mi beži. Pogledaj ga, voze me okolo. Ništa ja njemu ne radim, brate. Execute! E, to je problem što ja ne mogu da... To je to. Finally. Power plus 12. Čoveče. Stani pre, ne mogu da ga uhvatim, vidi ga. Sad sam ga uhvatio. Pate ga, to. Ajde tebe malo da ispitam, da vidimo šta ima na ovo. Bog te. Bagabug. Dobro, njega smo ranije već imali prilike da vidimo i da se družimo s njim, mislim, u pretprošloj epizodi, nisam siguran kad, ali... Da li tu ima neka druga misija osim ovih Warchiefova? Dobro, imamo ovo da oslobodimo ove jadnike, što bi mogli da uradimo. To je tu negde blizu. Evo ga, ovdje je još jedan Warchief. Hajde da vidimo šta ovaj... Ukšak je slab na... Malo sam ti pomogao, ali nema veze. Shit. Tako. Ajde još malo. Super. Come on, ušuk the brute. Bolje sam pustio one karagore da ga srede nego što sam se maltretirao ovde sad. Čoveče, koliko vas je. Ah,
Pa čoveče, ne mogu da verujem, ono, koliko vas ima. E, sledeći put uopšte neću da eksperimentišem, nego samo pustim, brate, nek drugi odrade posao i kraj. Terrified. Bežanija, a? Aha, aha, gariša. Ajoj, dvojica. Fuck off. Šta ja njemu radim? Ja njemu ništa ne radim, a? Vidi ga što beži. Ne mogu, ne mogu, toliko ih je. Gde je sad pobegao? Pogledaj ga što se puni, ne mogu da ga ubijem zato što mi smetaju. Ovi mi u stvari smetaju. Pogledaj ga, pogledaj ga koliko se... E, sad sam još i poizonovan. Ne vreti. Jebem ti bre, više. Ne mogu nikog da ubijem zato što mi smetaju. Ono, ne zato što su teški ili ne znam ni ja šta, nego mi smetaju. Prosto je tako. I samo gubim vreme, evo. 7-8 minuta od klipa ja ništa nisam uradio, ono. Uradio sam, ajde, jednu, onu, misiju. Pogledaj ovo, kakav haos, ono. Ajde, sad je toliko visoko, ono, kad mi treba visoko, ne mogu nigde da nađem visoko. A šta sad, ja ne mogu na njega da jumpnem. Finally, više. Ajmo da vidimo mi ovo. Samo mi bilo super pre nego što krenemo na ovu misiju. Da vidimo negde strele da nabavimo. Thank you.
Gde je to, još gore ili... What? Evo je ovde, nisam je video. Hoću baš ovu misiju da startujem. Drink up. Ajde, opet da oslobodimo. Rescue slaves, poison grog barrels. Okej. Mali ovde nekog? Vidio ovo. A, pun sam. Okej, samo sad treba naći... Aha, grog je tamo. Moram nešto uraditi da ih otaram odavde. I heard you like stealing grog, slave. Maybe we'll drown you in it. Why steal the grog, slave? Don't we give you plenty of mud? Oh, super. Kako ih se u momentu pojavi? Sad ćemo mi opet da im uletimo, samo s druge strane. Evo, još jedan grog. I još jedan grog. Kat, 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 brže, brže. Koji je bio ovaj, čini mi se. Ja mogu u ovoj rupi da se skontam sa sobom. Ajde, još jedan ovaj, da ga oslobodimo. Evo ga. Vidimo šta ima ovde još, šta je ovo? U, 40 poena, ajde vidimo šta je ovo.
A blizu je. Tu sam ja već bio, okej. Ali nisam teo namerno da pokrećemo tu misiju. Hello. Okay, Uruk's Franklin and Tepto murder each other. If the victims survive, he will increase in power. Ajde. Maybe we should stop and find something to cut open. Znači da mi praktično treba... da ih invadujemo. Udri ga. O, vidi ga. A on se boji Karagora. Ću, ovaj će me ubiti. Okej, on je embušovan, ali... E, ček. Kako si ti osetljiv na... A, pa nisi uopšte neosetljiv. A da mu i ovo malo... nosi. Imam i ja. Šta je Combat Master jevo? Iju, ovaj me razvaljuje. Stvari nisam gađao njega, nego ove da očistim. Vidj šta ih. Ujebote, ja ću zaginuti. Gotovo. Actually, niko nije došao da me rokne, ej. Što je dobro. A, ne znam šta je taj master što se pojavljuje kad ga... Oni se tamo još fajtaju. Što meni je actually prija. Ej, jebeš ga, Vlad. To.
Ožgastići, jebog te. Avala. Aha. Pazi, ja ne mogu uopšte da ga... Šta je Combat Master? Uopšte ne mogu da se odbranim od... Sad ću pobeći. Među gomile drugih oraka. Ambush result. Fear of Karan, stealth finisher. I kako mi pobeže. Pogledaj kako beži čoveč. A, čoča me voze. Gde je nestao sad? A nije... Nema šanse da ga uhvatim, beži kao zeka je. To, upornost se isplatila. Stealth finisher. Ajde ti malo. Power plus 10. Finally. Čekaj da vidim, gde je taj? Au, taj negde ovde unutra, u pećini. U, tu će biti gulova onih. Garantovano. Ne, tu će biti Karagora. Sad nema elf shotova. Što trčim? Što sam se zaglavio, ne verujem. Pa gle ovo. Finally. Gde ima ovde strela? Ovde negde gore. Strele, evo ih. E, sad možemo u onu pećinu. Ah,
uzmemo još onaj jedan artefakt. Da ne stoji tamo. Sam. Jadan. To. First Dark Lord of Middle-earth. The great enemy. Sauron was his servant, and was loyal to the end and beyond. Nema ništa. O, ovdje smo očistili sve dobro, ovdje ima ove misije za oslobađanje. Više ovdje na ovoj Vendetta. Alexa 88 by killing the crook the trainer. Svega 10 pija, ali dobro, osvetit ćemo Alexu. Ali, to ćemo ostaviti za... Što ne radi? A, radi fast travel. To ćemo ostaviti za sljedeću epizodicu, drugari. Ok, društvo, to bi bilo to za ovu epizodu. Uspeli smo konačno da roknemo još jednog War Chiefa. 2 od 4, ostala su nam još dvojica. Uspeli smo čak i dvojicu kapetana da sredimo. Uglavnom, ostanite u SVSKPZ, družimo se i dalje i do sljedeće epizode. Arrivederci.